U Minecraftu postoji jedan jako jezivi mit. Ovaj mit je o mesecu. To jest, mit govori kako nikada ne biste smeli da gledate u mesec. I baš to ćemo da vidimo kod ovog youtubera, jer ćemo prvo da pogledamo u njegovu priču i zatim ćemo mi pokušati da pronađemo taj mesec i da vidimo da li će nešto čudno da se dešava dok gledamo u njega. Vidimo igrača kako potpuno normalno igra Minecraft. Vidimo također da je trenutno dan, pogledao je u sunce i otišao je valjda da se traduje, nešto da radi sa villagerima. Preko noći je čuo neke čudne zvukove otvaranja i zatvaranja vrata. Pomislio da je to nešto čudno, ali ipak je shvatio da su to samo u stvari villageri. Također primetio je da baš puno mobova se stvaraju u ovom selu. I naravno, krenuo je sve da ih ubija kako bi zaštitio selo. Zatim se popeo na jednu kulu i mama ga je pozvala na večeru i ostavio je Minecraft i svog karaktera da gledaju mesec. Ali nakon što se vratio... Da, bio je zapaljen. Nekoga je zapalio. Nije znao šta se dešava. Isto možemo vidjeti da je mesec u istoj poziciji kao kada je krenuo na večeru. To je bilo baš čudno. Malo se uspaničio igrač, ali nastavio je da igra Minecraft sasvim normalno. Tokom nekog vremena primetio je da noć uopšte ne prolazi, da je mjesec i dalje na nebu, da se skoro uopšte nije pomerao. Također primetio je baš puno mobova kako se stvaraju u ovom selu. Da li je to neka nesreća ili da li to radi ovaj mjesec? Nakon nekog vremena ostao je AFK u svojoj bazi kako bi noć prošla. Stigao je dan, sve je bilo potpuno normalno. I odlučio je da ode na kopanje, ali dok je kopao, uvek je imao neki osjećaj da je nešto iza njega i da ga nešto gleda, ali nije znao šta je to. Kada je izašao iz pećine, pogledao je u mesec i odjednom se velika armija pillagera stvorila odmah ispred njega. Da, definitivno je to radio mesec. Brzo se zaključao u kuću i popeo na vrh jednog tornja. Da, ovaj mesec je definitivno to radio. Sva ta loša sreća je bila zbog tog meseca. Tako da ljudi, ja ću danas da igram na sidu Don't look at the moon, to jest ne gledajte u mesec. Pošto su ljudi rekli da na tom sidu se pojavljuje taj mesec koji donosi baš lošu sreću. I čak se pojavljuje i neko stvorenje. Tako da, danas ćemo mi da ispitamo ovaj jezivi mit. I ljudi, evo nas, stvorili smo se u ovom jezivom svetu. I vreme je, opa, već nešto leti ovde. Vreme je da napravimo sve alate, bla bla bla, znate već kako ide i kako, šta moramo da uradimo na početku. Inače da, isključio sam shadere jer... moramo da gledamo u mjeseca, sa shaderima je mjesec jako, jako sjajan i ne može ni da se gleda. Tako da, ovako ćemo danas da igramo, ovako ćemo da vidimo da li ovaj mit radi. Postoji još jedna priča o ovom mitu u Minecraftu, tako da ako biste htjeli mogu da vam ispričam tu priču u nekom narednom videu. Tako da, ako želite, pišite mi u komentarima. Da, želite, pišite samo želim i to je to. A mi ćemo sada da se bacimo na posao. Odmah ćemo napravimo kamen, ovaj bre drveni pik i naravno kamen. Također, htio sam da vas pitam još nešto. Da li želite face cam? Sve mi to odgovorite dole u komentarima na ovo što vas pitam. A ja ću da vidim te odgovore i sve ću u komentare da čitam kao i uvek. Tako da, slobodno mi odgovorite dole da vidim koje je vaše mišljenje. Lele kol odmah tu, odlično. Ajde sada napravimo sve kamene alate na brzinu. To je to, vreme za kol. I da, trebamo da pronađemo neko selo, jer koliko sam vidio u onom videu od onog youtubera, najviše
se može vidjeti ta nesreća u selima, jer tamo će valjda ovi zombi da se stvaraju, pa će villageri da umiru i tako nešto. Tako da vidjet ćemo. I trebalo bi ovdje negdje da bude to neko selo, koliko sam čitao od ovih nekih ljudi koji su isto pokušali da pronađu ovaj mit. Tako da, verovatno je ovdje negdje u blizini neko selo, tako da sada ćemo odmah da ga pronađemo. Nisam kliknuo ništa, apsolutno nisam kliknuo kuj, samo mi je sekira ispala iz ruku. Tako da, možda sam ja slučajno kliknuo. Nadam se da sam ja slučajno kliknuo. Ajde, nađemo hranu, evo tu je hrana. I ajde da pronađemo to selo, ne bi trebalo da je daleko kao što sam rekao. Da, kao što sam rekao, evo ga tu, baš blizu odmah od mog spona je i selo, tako da sada ćemo odmah tamo da odemo, da vidimo da li se nešto tamo već nalazi čudno ili ne, nemam pojma. Ajde mi prvo ove krave da ubijamo malo, da skupimo baš puno hrane, jer nećemo sad da uzimamo ovu hranu od villagera, ono seno, jer ovog puta ćemo da budemo dobri prema njima i nećemo da ih krademo, i jer će ko zna šta da se desi u toku noći kada dođe onaj mjesec. Koliko je? Evo, tek je podne, tako da imamo još vremena da se spremimo. Tu je Iron Golem, on će valjda da nas zaštiti. Da, nećemo ništa da im krademo. Ajde mi sada da pronađemo neki metal. Ajde malo da kopamo, da pronađemo neku pećinu. I valjda ćemo da se malo bolje opremimo, jer ko zna šta će da nas čeka preko noći. Gledaj kolika pećina. Možda čak i dijamante ovdje možemo da pronađemo. Dobre, možda čak i dijamante možemo da pronađemo ovdje. E, evo ga mineshaft, odlično. E, ovo je već malo jezivije. U stvari, znate šta, neće bude ništa strašno sve dok ne dođe onaj mjesec, ja mislim. U, evo ga, i iron, odlično. I naravno da me ubio zombi. Sada moram ponovo da se vratim do tamo, ajde, na brzinu ćemo to. Dobro, sve smo uzeli. E, sada moramo da nađemo što pre još irona, jer nemam uopšte sreće s ironima. Što možda i jeste do ovog sveta. Ja, evo ga, i taj mjesec konačno je stigao, nećemo da gledamo njega, jer ako to uradimo, ko zna šta će se desi. Sada, ne znam da li ćemo da prespavamo. Po creepypasti kao ne bi mogli da spavamo sada u ovom svetu, jer ovaj mjesec je kao to neko čudovište. Dobro, tu je Iron Golem. Mi ćemo da uzmemo ovu kuću ovdje. Mislim, ne da uzmemo, nego da sedimo ovdje. I možemo da Jao, fali mi jedna vuna. Jao, koliko čudovišta. Idemo brzo po onu jednu vunu. Brzo idemo po onu jednu ovcu da je ubijemo, da uzmemo tu jednu vunu da mogu da napravim odmah krevet. Brzo, daj mi vunu. Daj, pre nego što umrem. Jel sam uzao? Jesam. Brzo se vraćaj nazad kući. Jao, imam još 4 srca, brzo. Samo da me ne pogode, dobro je. Vreme da napravimo krevet. Isto tako bi trebali jednu pećnicu da napravimo. Ispečemo svo ovo meso koje imamo. Također i iron, ali da li ćemo moći da spavamo? Ajde baš pored villagera. Ne možemo. A, zato što su tu ovi monstrumi, pa da. Ništa, prvo moramo da se nahilamo, pa onda da se borimo protiv njih. A bre, pa ovaj Iron Golem ih je sve ubio. Da, sada apsolutno nijedno stvorenje nije ovdje blizu, tako da ajde da pokušamo da spavamo, jel možemo? Ja, ovaj mi je uzeo, gledajte ovog villagera, uzeo mi je ne mogu da spavam, zašto ne mogu? Dobro, ajde, legni da spavaš ti villageru, a mi ćemo malo da pogledamo šta ima ovdje okolo. Apsolutno nema nijednog moba ovdje. Jao, šta će se desiti ako gledam u mjesec? Ajde da ga pogledamo, 3, 2, 1... Sad gledamo ga, jel će nešto se desi? Ništa za sada. Znači, tako se onaj igrač zapalio. Jel ste vidjeli ovo? Brzo se sakrio u kuću. Jel ovo stvarno moguće da se desi? Ljudi, ja u ovo apsolutno uopšte nisam verovao. Ja ne mogu da verujem. Grom me je udario kad sam gledao u mjesec. Molim. Ajde malo da se borimo protiv ovih mobova. Možda će tako nešto još da se desi. Samo da me ne ubiju. E, dobio sam bow. Tamo je Enderman, dobro. Za sada ništa. Hoćemo opet da gledamo u mjesec malo.
Raid? Da. Čim pogledamo mjesec, nešto se loše desi. Raid je sada. Ja nema šanse da odbranim ovaj village. Šta da radim? Ja ne znam, nemam ni iron ni ništa. Gdje mi je ona kuća da mogu barem iron da preradim na brzinu? Molim vas, sklonite se. Treba mi iron da preradim brzo. Stavi iron, to je to. Uđi bre, pillageru. Gle, kroz vrata me. Zato što ovaj... Gle ga, ovaj villager mi otvara vrata za malo da me ubije pillager. Dobro je. Nekako smo se odbranili. Hajde pre nego što dođe ovaj drugi raid da napravim barem jedan mač. To je to, imam za jedan mač. Brzo napravi iron mač. Trebam još dva ova. Lele, koliko je ovo napeto. Nisam očekivao da će raid da se pojavi. Dobro, imamo iron mač. Jao, kako me nerviraju ovi villageri. Jel ulazite ili izlazite, šta radite? Ništa, moramo sada odbranimo village od ovih pillagera. I naravno da sam ubijen. O, dobro, uzmi sve. To je to, gotov je. Ja, ne, Ravenger. Brzo na healuje Iron Golema, on jedini može da ga ubije. Ajde, to je to, bravo. Eto moja taktika. Samo da healujemo Iron Golema. Dobro je da je uopšte u ovom selu on. Ne, da se ne zapali slučajno ovo selo sada. Šta je ovo, dakle ova vatra? Ne znam gdje su ti pillageri, nema ih nigde. Stvarno ih nema nigde. I dalje traje raid, ali pillagera nema nigde. Jo, evo ih. I to gledajte koliko ih je. Gledajte koliko pillagera. O bože, šta je ovo, ljudi. Ljudi, šta je ovo, gledajte koliko pillagera. Brzo se zatvori u kuću. Pre nego što me ubiju. Da, definitivno ovo radi ovaj mjesec. Jel normalno to? Ajde, dođe ovamo da vas sve prebijem. Ajde da napravimo mi neku zamku ovdje. Ovdje ne... E, još malo pa... Smo završili sa... pillagerima, jel da? Gledajte gore raid. Jel to onaj Iron Golem sve pobio? Jel moguće? To je to, gotovo još ovaj. Kako ja sad da pobedim ovo? Gledajte, i dalje je mrak. Naravno. Ne, jedno srce, jel normalno ovo? Da. Gotov sam. Ljudi, šta da vam kažem? Ovaj mjesec je stvarno uklet i nemojte... nikada da gledate u njega.